Direktor, urednik i novinar časopisa za kulturu Borba, koji je ranije bio dnevni list, a sada je mesečnik koji ima internet i štampano izdanje koje se ne prodaje, boravili su u poseti Paraćinu i u kulturnom centru razgovarali sa direktorima turističke organizacije i kulturnog centra i predsednikom omladinskog šahovskog kluba u okviru saradnje i kulturne razmene koju imaju sa mnogim gradovima u Srbiji. Časopis Borba postoje već 2 godine. Ono što mi svakog meseca, pošto je Borba mesečnik, radimo to je da predstavljamo određeni grad u Srbiji. Obišli smo do sada preko 20 gradova. To su, da kažem, i neke naše stalne promocije i akcije našeg časopisa koji je besplatan, koji se ne može naći na kioscima, tako da ga mi distribuiramo kulturnim centrima širom gradova Srbije. Naše akcije uključuju naravno posete kulturnim centrima sa kojima mi imamo sporazum o međusobnoj saradnji, tačnije gde kulturni centri nas izveštavaju o kulturnim manifestacijama i događajima u ovom gradu, što mi naravno prenosimo ili na naš portal ili štampani broj, obzirom da kultura nije samo u Beogradu, kultura je svuda u Srbiji. Evo danas smo ovde u Paraćinu, stvarno nam je jako drago, deo ekipe redakcije Borba i ono što u svakom gradu je, da kažem, postalo stalno da radimo, to je da na gradskom trgu građanima delimo besplatne primerke. Ne samo da delimo primerke, nego i razgovaramo sa građanima, postoje mnogi koji se sećaju nekadašnje Borbe koja je nekada bila dnevni list, mnogima malo bude i čudno kada čuju da ova Borba nema politiku, odnosno se ne piše o politici, već su samo zastupljene teme iz kulture, obrazovanja, turizma, starih zanata, tradicije, ekologije, dakle sve one teme koje su lepe i živo znače. Gde ćete ići još posle Paraćina? Nakon Paraćina sledeća naša destinacija je Subotica. Protekli broj smo pisali o Valjevu, tako da smo posetili i taj grad. Sledeća je Subotica i onda zadalje ćemo još videti, ima zaista toliko mnogo i da se piše i da se priča o mnogim znamenitostima gradova u Srbiji. Dakle, možemo očekivati da će se pisati o Paraćinu. Tako je, pisat će se o Paraćinu. Ovde sada u ovom broju i postoji jedna reportaža koju mi zovemo Borba za Durbin. To je tako nazvana naša rubrika. Ono što moram da naglasim jeste i da Borba ne piše o sportu, ali izuzetak je šah, za koji mi smatramo da nije samo sport, već i nauka i kultura i tradicija, a eto, Paraćin jeste poznat po mnogim šahovskim manifestacijama koje se ovde organizuju. Redakciji Borbe naročito je zanimljiv rad omladinskog šahovskog kluba koji organizuje međunarodne šahovske festivale najvišeg rejtinga i to će svakako biti jedna od tema prilikom predstavljanja Paraćina u časopisu Borba.